Ljudi, pre nego što počnem s ovim klipom, ja bih želeo nešto vas zamolim. Ima dva kanala koja bi voleo da podržite i da sabujete. Kanali se zovu Maki Neymar i Kovil 001, pozdrav za njih u klipu. Onako, želim malo da ih reklamiram, pošto sam hteo sam da ih iznenadim. I molim vas, sabujte ove kanale, pokazat ću vam sad, znači ostavit ću vam linkove u deskripciji. Ovaj kanal, samo da nađem, ovde na YouTube-u, ovi kanali ovde. Maki Neymar i Kovelj 001. Molim vas, zapratite ih. Ući ćemo ovde kod Kovelja. Želim da mu dam malo subscribera. Pa, evo. I ljudi, dobro. I želeo bi da dam reklamu i Maki Neymaru. On ima 136 suba. I ako možete, molim vas, subujte se na ove kanale. A mi počinjemo sa današnjim gameplayom. I ljudi, dobrodošli u novi klip Jackie Games & Cake. I mi ćemo danas igrati jednu novu igricu. To znači mi počinjemo jedan novi serijal. A igrica koju ćemo danas igrati se zove Ark Survival Evolved. Yeah! Konačno! Inače, ovu igru sam kupio na Steamu, ako se neko pita kako sam je skinuo. Kupio sam je original na Steamu, znači imam original igru. Danas sam prvu epizodu htio da bude single player. Ako hoćete, napišite mi dole u komentare, sljedeća epizoda može da bude multiplayer, pošto sam vidio da imaju neki serveri. A ja sam htio prvo da naučim da igram, da se ne brukam na serverima. I onda tek da krenem na servere. A ajmo mi sad da malo nabučimo ovog našeg lika, to jest da navestimo kako ćemo da on izgleda. Ovde možemo biramo da li ćemo žensko ili muško, ja ću muško. Muško, pošto žena, evo kako izgleda, mršavija je. Ova je napucan, teretana, sine. Možemo ajde da napišemo, zvaće se Survivor Jackie Games. Šta se dešava sa mom tastaturom? Naveza, ajde, ostavit ćemo ime. Nebitno. Sad ćemo malo da ga customizujemo. Kako bismo mogli. Ajmo boja kože, može bude crnac, može. Ja ću ga staviti. Ga vidim. Ovako je meni okej. Vratina, Ja sam pojao neki komad hrane, zaglavio mi se u krlo. Šalim se malo, ljudi. Boli me od tog komada, ne mogu da dišem. U izgleda da ovog našeg survivora malo boli. Gledaj, ne može da dišem. Pošto mu se nadao vrat. Ja mora postepeno se kuca ime, moramo da brišemo dva puta. Dobro, uradit ću ja u notepadu ime, pošto izgleda da ovde nemoguće bukvalno. Evo sad ću na sekundu uradim ime u notepadu i onda će to da se pokaže.
Ali mi ćemo prvo da ga nabuđemo, pa ćemo onda. Koliko ćemo, sad će da bude nabuđen, da ga napucamo. Aj, grudi, mogu da mu se pojavi. Ojačuju mišići. Ovo je sve teretana. Kako je ovo? Ha! Ha ha! Ja, ovo je ludački. Ovo je ludački. Oboj Bože. Ovo je sve. Dobro, dobro. Sve ćemo mi na normalu da stavimo, pa ćemo vidjeti kako to izgleda. Prvo tu vratinu da mu smanjimo, izgleda ružno. Onda dubinu glave. Sve ćemo na normalu. Samo ove ludačke ruke moram da mu sklonim. Zato što mu je stvarno ruka nemoguće velika. Ovako ću. Dužina na normalu, sve na normalu. Sad izgleda mnogo bolje. Malo smo eksperimentisali. Onako izgleda ružno kad je ovako. Stavit ćemo. Malo povećamo tu širinu. Sviđa mi se ovako. Ajde, mogli bismo ovako. Samo da uradim ime u notepadu, pošto neće ovako. U arku nešto neće, samo sekundu uradim ime u arku, to jest u notepadu. Ajmo kopira. To je ime, uradio sam ga u notepadu. Isto ćemo ga nazovemo Jacky. Ne znam što se dešava ovo u arku, da ne... Accept. I idemo cancel. I ajmo da počnemo s ovom igricom. Create new survivor. Evo, stvorili smo se. Sine, rodili smo se tek na nekom ostrvu blizu obale. Ovo će bude ludački. Ovo će bude ludački. Pa udara, Tyson, idemo. Malo će boksuje. Bori se kao Muhammed Ali lik. Ona ovdje neka rugoba. Bežim ja. Ne, dinosaurusi, ne. Malo ću ja da se isplivam ovde. Prvi put igram igricu, znači moram da se naučim. Ovde neka ptičica. Šta možemo ovde da radimo? Ovdje smo svuda okruženi nekom divljinom, što će biti jako teško. Mi ćemo morati da malo sakupljamo stvari. Ako prvo će biti malo teže, onda će bude lakše. Sakupili smo malo drva. Kako ovo uzimo? Na vez. Nacepat ću malo drva. Nam se kao u Minecraftu. Nadam se da su kontrole. To dobijamo drva. Dobili smo drva. Ovo thatch. Znači ekstra sve smo
Kakva stvar me napada? Ubili smo tu stvar. Ovo nam je bila borba sa prvom živuljkom. Onako... Nije bila teška, samo kako se ulazi u inventar. Aaa, naje se kupa stvari. Dobro, nešto novo. Znači, ovo mi je stvarno prvi put da sam ušao u igricu i... Pravo je čudo što se snalazim. Ej, kako se ulazi u inventar. Možemo malo nešto pojedemo. Nešto nas napada. Ubilo nas je. Ponovo se šetamo na istom mestu gdje smo se prošli put stvorili. Ono to je... Na šta će? Escape se izlazi. Ovom našem liku je ladno. Sad ću poći malo gledam klipove pa ću naučiti kako se gleda. Samo dobijam ovo grančice, daj neko normalno drvo. Ono ove grančice bre. Ovo sač, to su grančice, pročito sam sad malo u udaru. Ej, šta? Želim ponovno da me ubije. Ne, beži. Moramo da se borimo sa ovom stvarčicom. Šta mi radi ovo? Alo, bežim. Nadam se da me neće naći. Pa je onako... Nije teško s obzirom da sam upalio prvu igricu. Znači nisam ni počeo da igram, htio sam odmah da snimam. Na Space Crafting. Dobro. Ima ovdje samo ovi trske, brate. Daj nešto zbiljnije, ne ove trske samo. Bežimo odavde da nas neka grozota ne napadne. To, drvo, bravo. Najs. Kako se levela? Malo ćemo stonemo da se regenerišemo. Malo ćemo ovdje da se igramo.
vidimo foldera. Okej. Malo smo se regenerisali. Samo mi nije jasno kako level up da uzim. Imamo 8 pointsa, dakle, možemo nešto lepo da uzmemo ovde. Ajmo ovo za 3 pointa. Stone catch it. Sačuvat ćemo malo pointsa za kasnije. I da vidim kako se save-uje. Ne može. Daj može negdje u inventaru da se save-uje. Dobro, ajde, malo smo istražili. Izlazimo mi odavde. Kako svešan ovaj naš lik. Ma što smeša me, teško se nalazim. Ova divina me izluda. Malo imitiram mlika. Udaramo. Čako je, 2 drveta. Dobro, ove trske ko... Nemojte me dirate, vi gušteri, ej gušteru, ti koji se napao kod ovog drva, nemojte me diraš bre, ja sam Tyson, vi kakav kroše i aperkat imam, nemoj da te aperkatiram bre, gde si, neću vas se zezno sa njima. Nećemo odiram ovog, ovo je dobar. Moram nešto nađemo da jedemo. Ali šta? Nešto da zakoljemo možda. Da zakoljemo, stavimo na ražanje, pojedemo. Bre, nemoj da te odvalim svojim aperkatom, bre. Ti ćeš mene. Bežim. Jao, sve živo nam je otišlo. Ima li nešto za jelo? Nema. Malo ću da pogledam klipove pa ću ja da se naučim. Sljedeći klip će biti odličan. Pa ali dobro, malo smo naučili neke stvari. Igrica je... Bukvalno, kontrole su slične Minecraftu, samo što je grafika neuporedljiva, daleko je bolja grafika u Arku. I sljedeći put ćemo možda da igramo čak i Ark multiplayer. A ljudi, ajmo mi da istražimo ovo malo, pa... Aj, bežimo, ovo mi izgledaju sumnjivo. Gladno mi je, gladan sam. Šta mi je više? Ne znam da održavam ovog lika. Umro sam. Ništa ljudi. Evo nas nazad, tu su dinosaurusi. Bežimo da nemamo neki veliki fight s njim. Inače ljudi, to je to za ovu epizodu. Hvala vam što ste gledali klip, ako vam se svidao, bacite malo like, share i subscribe. Dobrodošao bi mi bila podrška, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pa, ljudi!